Donesi o de Lukou? Mozart. Veliki pozdrav svima i dobrodošli u drugo izdanje podcasta koji je namenjen svim kladioničarima iz 2 u 1 u organizaciji sport kluba i kladionice Mozart. Promenili smo termin emitovanja za početak, poslušali smo vaš savet, emitovanje od sada pa nadalje, petkom naravno od 1 do 2. Tako da ne možete da propustite neki od parova prošle nedelje, nismo bili baš najuspešniji, bilo je nekih promašaja, bilo je naravno i pogodaka, jedan tiket smo pali kolega Darko Plavšić i ja, samo na jedan par, Wolverhampton nije uspeo da savlada ekipu Brightona kod kuće, a sa mnom je danas kolega Nikola Jančić koji je, eto igrom slučaja, tako se zadesilo, radio baš tu utakmicu između Wolverhamptona i Brightona, ono što za početak zaista moram nekako da te pitam, ja sam pao još dodatno na jednom od tiketa koji sam igrao prethodnog vikenda, baš na Wolvese, kako nisu dali gol na toj utakmici? Pa prosto, prvo veliki pozdrav i sa moje strane svim slušalcima, prosto Brighton je narodski rečeno parkirao autobus, Hughton je proračunao u neku ruku da je njemu bod sa te utakmice apsolutno dovoljan računajući raspored Cardiffa, mada i Brighton ima nezgodan raspored, ali on je u nekim svojim računicama rešio da igra na 0-0, naravno možda se slučajno nešto uradi u napadu, nisu uradili ništa, nisu imali šut u okvir gola Tottenhema i možda dva ukupno šuta su imali, sa druge strane Wolverhampton preko 20, od toga je Žota pogodio i stativu i prečku, tako da moram da priznam da mi je drago što se ja nisam kladio, jer se inače ne kladim na utakmice koje komentarišem, tako da mi je drago, jer da sam se kladio i da sam gledao ono i radio, stvarno ne znam kako bi reagovao. Ne, to je drugi put za dve nedelje, meni se dešava ista stvar, a to je da padam utakmicu gde tim na koji sam igrao da će pobediti ima toliku dominaciju terensku i toliki broj šuteva da je to potpuno neverovatno. Nedelju dana pre toga pao sam na utakmicu Atalanta-Empoli, gde je Atalanta, računajući blokirane šuteve, imala preko 40 šuteva na gol. Golman Empoli je dobio desetku na kraju na svim mogućim sajtovima. Potpuno nestvarno kako Atalanta nije dala gol na toj utakmici. Evo sada ponovo Wolverhampton, gde Žota, koga pritom imi na fantaziju, pogađa prečku i stativu. I onda naravno dođe Wolverhampton naredne nedelje i pobedi ekipu Arsenala 3-1, da im 3 gola za polovreme, odigra maestralnu utakmicu, ali je to sve ono što nije htelo negde da uđe protiv ekipe Brightona. Ušlo je protiv Arsenala i oni su uspeli da dobiju taj meč i da nastave tu borbu za Ligu Evrope. Jako puno stvari nas očekuje i ovog vikenda. Šta bi ti izdvojio od nekih najzanimljivijih možda dešavanja, pored naravno play-offa NBA lige, kome smo pričali prethodne nedelje sa kolegom Darkom Plavšićem? Svakako je najzanimljivija trka za titulu u Premier ligi i borba za četvrto mesto, odnosno i treće, pošto vidjet ćemo da li će četvrto i biti dovoljno na kraju za plasman u Ligu šampiona. Imamo borbu Bayerna i Dortmunda u Bundesligi. U La Ligi je rešeno već, u suštini Barcelona je šampion, samo to treba da se overi, ali je zanimljiva borba Hetafea i Valencije, odnosno Sevilje. Da li može Hetafe po prvi put u istoriji u Ligu šampiona, imamo kasnije i njihovu utakmicu na tiketima, tako da ćemo dati svoje mišljenje svakako i o njima i o toj utakmici što igraju protiv Real Sociedad. To bi zaista bilo šokantno da Hetafe uđe u Ligu šampiona, eto, mi smo prošle nedelje tipovali da će u tom derbiju za četvrto mesto Sevilje uspeti da savlada Hetafe, ali totalni debakl Sevilje, od 1-0, onda crveni karton i na kraju ubedljiv poraz Sevilje, koja je tako propustila šansu ne samo da prestigne Hetafe, već i da pobegne Valenciji ponovo. Sada je Valencija maltene ravnopravan kandidat i sa Seviljom u toj borbi za četvrto mesto. Tako je, moram da priznam da baš nisam očekivao ubedljivu pobedu Hetafea. Sevilja se još podigla u posljednje vreme, igra dobro, baš kao i Valencija, i nekako svi čekamo taj pad Hetafea,
ali on nikako da se desi i sada već moramo da ih smatramo kao legitimne kandidate za Ligu šampiona. Ima još samo pet kola do kraja, tako da za pet kola zaista je sve moguće, pritom i Hetafe ima raspored koji je onako solidan, nije baš najbolji, ali eto igrom slučaju u ovom kolu Hetafe ima gostovanje, ali ekipi kojoj praktično ništa i ne treba i ne znače bodovi za nastavak sezone, tako da je moguće da će Hetafe uspjeti i tu da dođe do pobede. Naravno u trenutku kada mi snimamo ovaj podcast, tek treba da se odigra meč između Hetafea i Reala, tako da nemamo tačnu situaciju u ovom trenutku na tabeli, čisto da znate. Kada već govorimo o španskoj ligi, da vas upoznamo sa još jednom stvari, pošto je bilo određenih primjedbi zašto nismo forsirali neke parove gde su najrealnije kvote i utakmice koje će najverovatnije doći. Razlog je jednostavan, tiketi koje mi predlažemo i ako ih pogodimo idu u humanitarne svrhe. Dakle, pokušat ćemo da pogodimo negde i neku veću kvotu, a pritom većina vas koja prati i sluša ovaj podcast zna naravno da je Bayern apsolutni favorit protiv Nürnberga i da može da se igra dvojka i 3+, gde je kvota 1.35. Naš zadatak je ipak da vam damo neki savjet sa nekim većim kvotama ili da vam objasnimo zbog čega recimo da igrate na Bayern, uz da Bayern neće primiti gol na toj utakmici jer Nürnberg ima recimo najslabiji napad u Bundesligi. Tako da evo za početak ovih tiketa i pred sve tikete koje ćemo odigrati, čisto da vam kažemo neke od parova koji bi trebalo da budu manje više sigurni za ovo kolo, uz taj par između Nürnberga i Bayerna gde bi, evo, ja konkretno predložio dvojku i 3+ iz Bundeslige. Leipzig-Freiburg je zaista čist kec, Leipzig želi da overi što pre to treće mesto na tabeli. Naravno iz engleske premier lige Liverpool-Huddersfield, kec i 3+, ne bi trebalo da dođe u obzir. Za svaki slučaj Liverpool treba da se obezbedi sa što boljom gol razlikom pred samu završnicu sezone, ako se desi da imaju isti broj bodova kao Manchester City, što hipotetički može da bude na kraju sezone ukoliko recimo City izgubi od Burnleya, Liverpool odigra u posljednjem kolu na primjer nerešeno protiv Wolverhampton, imaće isti broj bodova, a u ovom trenutku City ima bolju gol razliku, tako da je recimo to par koji vredi probati. Naravno Manchester City protiv Burnleya apsolutni favorit i tako dalje i tako dalje. Iz svih liga imate bar po dva takva para gde su i kvote između 1.17, 1.20 do 1.35, ali nećemo se previše osvrtati sada na te tipove, već ćemo krenuti sa tiketima koje smo spremili za ovu nedelju za vas. Krećemo od tiketa koji bi trebalo da bude najsigurniji, koji ćemo igrati za 1000 dinara. Ukoliko pogodimo ovaj tiket, naravno dobitak ide u humanitarne svrhe. Pa evo, krenuo bih ja za početak. Pričali smo o tim, tako reći, siguricama, odnosno zicerima, i za početak Tottenham West Ham, zato što ipak kvota veća na tu utakmicu u odnosu na Liverpool ili Manchester City, a opet Tottenham vodi veliku borbu za Ligu šampiona, izgubili su prethodno kolo od Manchester City, a što niko ne može da im zameri, naravno, ali jednostavno sada već moraju da pobede. Nezgodan je West Ham, otuda verovatno i ta veća kvota nego na Huddersfield, umeju oni i tekako da iznenade i češće neprijatno, ali umeju da odigraju dobro. Pritom moramo da računamo da su kiksirali gotovo svi Tottenhamovi protivnici, da Manchester United i Chelsea igraju međusobno, tako da bi oni zaista sa 3 boda poprilično došli u pol poziciju, čak i za treću poziciju, a već negde za četvrtu bi se i obezbedili. Tako da eto, jedan fiks, rekao bih, vikenda za početak jeste Tottenham i West Ham kec. Evo, ja bih se nadovezao, par između Rome i Kaljarija u Italiji, takođe tip 1, kvota u ovom trenutku je na Vučicu 1.45, naravno kvote su podložne promenama kao što i sami znate. Velika borba se vodi u Italiji za to četvrto mesto, praktično i za treće, mada je Inter malo uspeo da pobegne ostalim rivalima i ima 5 bodova viška, ali Inter u ovom kolu očekuje veliki derbi protiv Juventusa. Jeste, stara dama osvojila titulu, ali to je najveći derbi u Italiji, zna se kakav je rivalitet između Intera i Juventusa. Zbog toga Roma mora da dobije utakmicu protiv Kaljarija. 6 od posljednjih 8 utakmica Roma je dobila
Kaljari nije uspeo da slavi na Olimpiku i uopšte u duelima sa Romom od 2013. godine i tada je baš u Rimu bilo 4-2 za ekipu Kaljarija. Roma, kažem, ima 55 bodova, jedan više imaju u ovom trenutku Milan i Atalanta. Dakle, to su tri tima koja su u ovom trenutku kandidati za poziciju broj 4, međutim ne treba zaboraviti ni Lazio, ni Torino koji su na 53 i na 52 boda i takođe imaju realnu šansu da se do kraja šampionata u Seriji A bore za poziciju broj 4. Roma deluje da je malo podigla formu, znate i sve probleme koje Roma ima i promenu trenera. Claudio Ranieri pokušava sada za ovo kratko vreme da uspostavi neki svoj sistem, ali ne ide to baš najlakše i zna se koji sistem voli da forsira Ranieri, nešto potpuno suprotno od onoga što je radio Di Francesco. Međutim, na kraju je negde i Ranieri shvatio da to njegovo forsiranje svoje igre i svog sistema ne može da prođe, pa se odlučio da ipak više igra ono što je Roma forsirala u toku ove sezone. Dakle, Roma Kaljari, kec. Ja bih sad prešao malo na francusku ligu koju generalno umem da izbegavam na svojim tiketima, ali mislim da sada baš imamo jedan fiks kola koji je opet sa dobrom kvotom, to je Lille-Nîmes. Dakle, pobeda Lila bi trebala da dođe po svim parametrima. Ako se sećate, Lille je deklasirao Paris Saint-Germain u pretprošlom kolu na svom terenu sa 5-1. Koliko god je PSG obezbedio titulu, to je zaista odjeknulo i zabolelo je Parižane sigurno. U prošlom kolu su remizirali sa Toulouse-om, ali opet ponavljam, na svom terenu ipak igraju dosta bolje, bore se za Ligu šampiona, trenutno su drugi, ne bi smeli da propuste takvu šansu za plasman u Ligu šampiona. Imaju 5 bodova više od Liona, koji opet ima lakog protivnika ove nedelje, tako da će vrlo verovatno trijumfovati, znači Lille mora da iskoristi priliku protiv Nima koji je slab gost. Oni na posljednjih 9 utakmica na strani imaju 8 poraza i pobedu. Tako da zaista se crta pobeda Lila i Nim je generalno ove sezone, ne samo na tih posljednjih 9 utakmica, generalno su poznati kao dobri domaćini, a nešto lošiji gosti, tako da u prvom delu sezone bilo je 3-2 za Lille na gostovanju, dakle naslučuje se efikasna utakmica i imaćemo mi na kasnijim tiketima i pojačanu. Imaćemo, pošto se ja potpuno slažem sa svim što je kolega rekao, tako da imaćemo kasnije nešto još dodatni tip za tu utakmicu. Svakako Lille sa maestralnim Pepeom bi morao lako da savlada ekipu Nima. Naredni par, ja se vraćam na ekipu Villareala i prošle nedelje sam tipovao na žutu podmornicu, pobedili su i tada i verujem da će uspeti da savladaju u Esku, praktično direktnoj borbi za opstanak. Villareal dočekuje u Esku, kvota je u ovom trenutku negde oko 1.60, tako da vidjet ćemo koliko će biti do početka utakmice. Uspeli su igrači Villareala da izađu konačno iz te zone ispadanja, iznad crte su. Bueska igra jako dobro u poslednje vreme, imaju 5 utakmica u nizu koje nisu izgubili, međutim imaju jednu pobedu i 4 remija u tom periodu i jasno je da Bueska i na gostovanjima ne igra toliko dobro, naročito što i Villareal ima mnogo, mnogo kvalitetniji i bolji tim u ovom trenutku. U prvom delu sezone bilo je 2-2, Villareal je vodio 2-1 do 90. minuta, imao igrača manje i u 90. minutu je primio gol. Ne verujem da će sebi dozvoliti da im se tako nešto ponovi i mislim da će rešiti utakmicu čak i u prvom poluvremenu, pa eto još jedan dodatni savjet, možda vredi probati Villareal USK iz keca u kec, ali to je ipak za neki drugi tiket, ne za ovaj. USK je jako slaba u gostima, ove sezone 2 pobjede, 5 remija i čak 10 poraza. Mislim da protiv Villareala, naročito što je direktan konkurent u borbi za opstanak, nemaju šta da traže. Složio bih se apsolutno, Villareal svakako po imenima ne zaslužuje da se bori za opstanak, ali to što se njima dešavalo ove sezone, zaista i ti porazi, jedan od je bio protiv Ueske u 90. minutu, oni su mnogo bodova ispustili u završnici mečeva, gurali su dobro u Ligi Evrope, bilo je blizu da im se dogodi sezona kada su stigli do polufinala Lige šampiona pa ispali, evo i sada su dobro gurali u Evropi. To sam htio da ti kažem, i prošli put nije niko očekivao da će da ispadnu iz Lige, ali su tim, svi su očekivali borbu za mesto u Ligi šampiona pa su ispali iz Lige, ona čuvena sezona, tada je Marko Sena, ako se ne varam, još igrao za ekipu Villareala.
Tako da se slažem da protiv Ueske zaista ne bi smeli da propuste šansu na svom terenu, tako da je to jedinica. Apsolutno. Ja ostajem kod Francuza, imam još jedan zanimljiv par, onako malo ziheraški odigran Cat Six na Amien Strasbourg. Amien nije izgubio na posljednjih 5 utakmica kod kuće, a Strasbourg nije pobedio na posljednjih 6 gostovanja. Dakle, to je već na startu jedan parametar koji moramo uzeti u obzir. Pritom, Amien se grčevito bori za opstanak, prvi su iznad crte sa 4 boda više od Dižona, dok je nekako Strasbourg ušuška na sredini tabele, osvojili su Liga Kup nedavno, izborili plasman u Evropu, tako da oni do kraja sezone baš i nemaju neki takmičarski motiv za razliku od Amijena. I kada uzmem u obzir i taj skor na svom terenu Amijena i loš niz Strasbura na gostovanju, mislim da je Kecix onako zicer, da kažem. Ne bih tvrdio ljudima Kecama da vredi pokušati, ali Kecix onako da je dosta sigurnija i realnija varijanta. I evo za kraj ovog tiketa, jedan predlog vezan samo za golove, utakmica između Leicestera i Arsenala, Gogo 3+, mislim da je nemoguće zaista da ovaj tip ne prođe s obzirom na formu u kojoj se nalazi ekipa Arsenala. Videli ste kako su izgubili od Wolverhamptona, uspeli su na kraju da daju gol, izgubili su 3-1, dakle i tu je došao Gogo 3+, oni sa Leicesterom tradicionalno već igraju mečeve sa dosta golova, poslednja 3 duela 3-1, 3-1, 4-3, jedna pobjeda Leicestera je bila 3-1, dve Arsenala. Sećate se vjerojatno te utakmice 4-3, bilo je to otvaranje one prethodne sezone, a 8 od posljednjih 10 utakmica koje je igrao Leicester ove sezone došli su upravo u Gogo 3+, dok je posljednjih 6 od 8 Arsenala došlo u Gogo 3+. Vardy igra u fantastičnoj formi, definitivno nije mu se sviđalo da igra za Claude Puela, sada kada je došao Rodgers dao je 7 golova, ako računamo da onu prvu utakmicu Rodgers nije vodio, već da je bio privremeni menadžer, i na tom susretu je Vardy dao gol, dakle on ima 8 golova na svom kontu od kada je otišao Claude Puel. Zastrašujući podatak za Arsenal i za odbranu Arsenala, videli ste šta je radio Mustafi, oni ljudi koji navijaju za Arsenal su zaista u ozbiljnom problemu, pojedine i kolege ovde sa sport kluba ne mogu da veruju zaista da je moguće uopšte da jedan fudbaler napravi toliki broj grešaka u jednoj sezoni, ali eto, Škodran Mustafi je definitivno jedan od najslabijih defanzivaca ove sezone, od, da kažemo, eto, od ovih top klubova možda i najslabiji. Doduše, ima tu kandidata, ako ste gledali Manchester United protiv Evertona ili protiv Manchester City-a, jasno vam je zbog čega sam ovo rekao, tako da verujem da i odbrana Leicestera ne može da izdrži protiv Arsenala, bez obzira što je Aubameyang doživio jednu povredu, nije igrao protiv Wolvesa, i što Arsenal mora da se sprema i za utakmicu u Ligi Evrope protiv Valencije. Međutim, ne verujem da će Emery rizikovati toliko, da će neke bitne igrače odmarati. Kraj sezone, 3 kola do kraja, veliki je ulog, ne može da ide sa tim, osvojit ćemo Ligu Evrope. Jeste Mourinho to radio svojevremeno, ali Mourinho je bio svestan da ne može da dođe do top 4 i da mu je šansa da kroz Ligu Evrope uđe u Ligu šampiona maltene i jedina za to. Tako da je onda on fokusirao sve svoje snage na osvajanje Lige Evrope, ali čini mi se da je Emery to ne sme sebi da dopusti. Prvo, niko nije siguran da će izbaciti Valenciju, a nakon toga dolazi pobednik duela Chelsea-Eintracht u finalu, jedna utakmica gde je apsolutno sve otvoreno, još ako rival bude bio Chelsea, zamislite finale Chelsea Arsenal u Ligi Evrope, kada se završi sezona, borba za trofej, i sada jedan od ta dva kluba bude peti na tabeli, ovaj drugi ga sigurno neće pustiti, to je valjda svima jasno, tako da će biti vrlo, vrlo interesantno, ali verujem da na ovoj utakmici na King Power stadionu golovi ne smeju da budu dovedeni u pitanje. Apsolutno, ja bih samo dodao, odbrana Arsenala, znamo kakva je, da se ne ponavljam i da ne pričam što si ti, igrom slučaja radio sam Arsenal Crystal Palace i taj potez Mustafija i generalno 3 primljena gola, od toga Crystal Palace mogao da da barem još 2, apsolutno vratila se odbrana Arsenala koja jedno vreme čak i uspevala da održi nulu na par utakmica za redom, ali sada
opet se javljaju ti duhovi prošlosti. Da, opet verujem da će oni dati gol gotovo sigurno Lesteru, veliki ulog, tako da je tu onako baš viđen GG3+. A dobro si mi šlagvor dao da pređemo na tikete gde je uplata 500 dinara, jer si spomenuo Eintracht. Eintracht ne samo da igra dobro u Ligi Evrope, gde su stigli eto do polufinala, već i u Bundesligi imaju ozbiljnu šansu da preko nje izbore Ligu šampiona i dolazi im Hertha u Frankfurt, Hertha koja je u lošoj formi, u posljednjih 6 utakmica imaju 5 poraza i remi. 11. je opet, nema nekih problema što se tiče ispadanja, ne može da pojuri ni Evropu, tako da mislim da bi Eintracht tu trebao da pobedi. Nisam stavio u ove, što da kažemo, zicere, ali mislim da je to realno da pobedi Eintracht. I zašto nisam stavio zicere? Zato što, eto, ta tradicija koja često zna da se ispostavi kao istinita ili da se potvrdi to neko pravilo, na posljednjih 10 duela međusobnih Eintracht ima samo dve pobede protiv Herte, tako da ne leži im baš berlinski klub i tu sam stavio neku ogradu, pa ajde da ne ide na tiket od 1000 dinara, već na ove od 500, ali svakako Eintracht ne sme da propusti šansu koja im se ukazala i mora da pobedi Hertha. Nema šta, da je Eintracht na toj utakmici apsolutni favorit sa Jovićem i Aleom u napadu, sa Rebićem koji je potpuno zdrav, sa Kostićem na jednom krilu, da Kostom na drugom. Eintracht igra napadački fudbal, Hertha čini mi se da nema resurse da se brani od ovakvog Eintrachta i jeste ta tradicija na strani Herte negde, međutim Eintracht godinama nije igrao ovako dobar fudbal. Tek od prošle sezone su zaista krenuli da igraju napadački i da to izgleda neuporedivo bolje nego nekih ranijih sezona kada su se i borili za opstanak i imali ozbiljnih problema. Ovo bi i po mom mišljenju trebalo da bude kec. Evo da ostanemo kod Nemačke lige, Augsburg-Leverkusen, utakmica koja će otvoriti inače ovu rundu takmičenja u Bundesligi u petak uveče. Dvojka u ovom trenutku je oko 1.70, Bayer Leverkusen si dalje nada četvrto mesto i upravo Juri Eintracht na toj poziciji ima 5 bodova manje. Nadaju se i uzdaju se u tu tradiciju koju Hertha ima sa klubom iz Frankfurta, ali svakako da bi oni imali bilo kakvu šansu, oni moraju da savladaju ekipu Augsburga. Vezali su dve pobede bez primljenog gola, što je jako bitno za ekipu Leverkusena. Razlog, 3 utakmice pre toga su odigrali katastrofalno, možda 3 najgore utakmice u sezoni, primili su na ta 3 meča 11 golova. Primili su 3 gola, pa 4 i onda još jednom 4, naravno doživjeli su sva 3 poraza i bilo je potrebno da se malo probude, da se podigne forma, da se ne primi gol na jedno ili dve utakmice, da se ozbiljno uđe u samu završnicu šampionata i to su uradili. Augsburg nikada nije uspeo kod kuće u ovom veku da savlada ekipu Leverkusena. Lever ima 5 pobjeda, 3 remija i naravno ni jedan jedini poraz. U prvom delu sezone Lever je slavio 1-0, gol je dao Luka Salario, doduše tek u 75. minutu, ali Lever je na toj utakmici bio toliko dominantan, imao preko 20 šuteva ka golu, bukvalno gol visi u vazduhu od negde 10. minuta utakmice. Augsburg se nalazi u jako dobroj formi. To je nešto zbog čega, kao što si ti rekao za Eintracht, zbog čega nisi stavio na onaj najsigurniji tiket. Augsburg je dobio 3-1 ekipu Eintrachta u Frankfurtu, a zatim je savladao Stuttgart u prošlom kolu u utakmici koja je bila praktično vredna 6 bodova sa 6:0. Uništili su ekipu Stuttgarta kod kuće i upravo zbog toga ta dvojka mi nije sad 100% sigurna, ali nekih 90% mogu da tvrdim da će Leverkusen dobiti utakmicu. Augsburg ima 6 poraza kod kuće ove sezone, Lever ima 7 pobjeda na strani, što je takođe jedan jako bitan podatak. Dakle, Leverkusen igra podjednako dobro i kod kuće i na strani. Mladi Havertz igra u fantastičnoj formi i verujem da upravo on može da bude čovek odluke na ovom meču. Vratio bih se sad malo na Premier ligu i na pomenuti Brighton. Ponovo se našao na našem
tiketu, ali ovoga puta ne igramo protiv njih, igramo na to da oni dalje igraju bunker i da i dalje neće biti golova na njihovim mečevima. Dakle, Brighton Newcastle 0-2 gol. Brighton nije dao gol na 7 utakmica za redom, računajući i FA Cup protiv Manchester City-a. Posljednje dve utakmice pričali smo apsolutni bunker protiv Wolverhamptona, ista stvar protiv Tottenhima gde je Eriksen rešio u 89. minutu utakmicu nakon 30 šuteva ka golu Brightona. Jeste da je ovo još jedina šansa za njih da pojure 3 boda, jer u posljednja dva kola imaju Manchester City i Arsenal, gde zaista, mada pored ovakvog Arsenala koji je još preokupiran Ligom Evrope, svašta je moguće, ali realno je da protiv Newcastle imaju šansu za 3 boda koja bi im verovatno donela opstanak, računajući da i Cardiff nema baš tako lep rasporeda, da su oni ipak napravili neku razliku u odnosu na velški tim. Ali opet će oprezno igrati sigurno, pritom nemaju neke napadačke kapacitete da oni sad nešto daju mnogo golova Newcastle, sa druge strane Benitez, Newcastle je obezbedio opstanak, nemaju neki takmičarski imperativ, ali baš da se dogodi utakmica da opet a Jozi Perez da hat-trick ili tako nešto kao što je bilo protiv Southamptona, ne verujem, povređen im je Almiron koji je super legao ekipi Newcastle, to je baš onako pun pogodak Rafe Benitesa bio zimus, tako da očekujem jednu opreznu utakmicu Brightona, Newcastle opet neće jurišati svim silama i nekako mi je viđena utakmica na mali broj golova, zaista, računajući stvarno da Brighton nije mogao ni Cardiffu da da gol na domaćem terenu, da su izgubili od Bournemouth 5-0, zaista neki neverovatni rezultati. Tako da mislim da nećemo vidjeti ovdje više od 2 gola. Definitivno Brighton ima ozbiljne probleme, evo nisam znao iskreno za ovaj podatak da 7 utakmica u nizu nisu dali gol, ali kada vam je prva napadačka opcija sada već poprilično u godinama Glenn Murray, a druga Florin Andone koji se nije proslavio još dok je igrao za Deportivo iz La Corunje, onda vam je jasno da tu nešto neštima. Krilne pozicije su trebale da budu izuzetno jake, ali nisu toliko impresionirali ni Noker ni Alireza Džahanbakš, koji je doveden kao ozbiljno pojačanje, i tu su nastali zaista veliki problemi. Naravno, ni ostali igrači nisu uspeli da ponove one partije iz prethodne sezone i sve je to uticalo da Brighton strepi za opstanak u samom finišu sezone, a kao što si rekao, Newcastle je svoje odradio i sada ide ona završnica lagana za Rafu Beniteza. Dakle, nema potrebe nigde da se juri, nigde da se žuri, igra se na 0-0 i to je to. Ne znam samo da li si video podatak da Newcastle nakon 35 odigranih kola ima identičan učinak kao prošle sezone, ali u gol, znači primljeni i dati. Znači, Rafa Benitez zna da izbori opstanak i to je to. Ali zaista, evo sada, ovo nije podcast posvećen Premier Ligi, ali ipak ovaj kapa dole Rafi Benitezu. Apsolutno. Bez zaista ikakvih ulaganja, doveden je Almiron koga si pomenuo, ja sam znao da će biti pun pogodak, gledao sam momka dok je još igrao u MLS-u, ali to je praktično jedino i ole ozbiljno pojačanje koje je Newcastle doveo. On je izbacio Longstaffa ove sezone koji je odigrao nekoliko jako dobrih utakmica, ponovo doveo je Rondona koji je zaista odigrao jako dobro, međutim opet su te napadačke opcije, a Jose Perez, Hoselu, dakle to je isti onaj tim od prošle godine gde se isto su se navijači Newcastle držali za glavu i nadali se da neće odmah ispasti nazad u Championship, i eto on je uradio istu stvar kao i prošle godine, preslikao, to je bilo i pre nekih recimo 7-8 kola je bio taj podatak da ima isti broj bodova, isti broj datih golova, isti gol razliku, zaista čovjek ima tempo kao maratonac, drži se svog tempa i ostavlja ekipe u ligi. To je genijalno, to. Genijalno, zaista. Da pređemo na naredni par, Girona-Sevilla. Ja bih opet probao da igram na Sevilju. Neko će reći zašto čoveče to radiš, oborili ste prošle nedelje, ali zaista mislim da Sevilla ima neuporedivo kvalitetniji tim u odnosu na Gironu i da ovaj meč mora da reši u svoju korist. Girona je u ozbiljnim problemima, 6 vezanih poraza, ispod crte su sa 34 boda, a Daj koji je jako bitan igrač za ovaj tim je povređen, a Sevilla, to smo već apsolvirali, juri mesto u Ligi šampiona, tako da nakon tog poraza od Hetafea moraju da nađu snage i da dobiju utakmicu.
Sevilla je dobila do sada sva tri meča protiv Girone u La Ligi i to bez primljenog gola i svaki put je bilo od 0 do 2 pride. Dakle, dobili su 2-0, 1-0, 1-0. Tako da, eto, za one neke koji bi da probaju još nešto novo, dvojka i 0 do 2, ali na našem tiketu samo čista dvojka, dakle, na Sevilju, da vidimo da li mogu da se umešaju u tu borbu za plasman u Ligu šampiona onako ozbiljno ili će doživjeti novi kiks koji bi ih, čini mi se, ostavio jako, jako daleko od pozicije broj 4. I moj poslednji par na ovom prvom tiketu od 500 dinara, Norwich Blackburn. Norwich nikako da pobedi i da overi praktično plasman u Premier Ligu. Na posljednje četiri utakmice su remizirali, od toga tri rezultatom 2-2, jednom je bilo 1-1, primali su golove u 90 nekom, davali su golove u 90 nekom, ali nikako da zvanično obezbede plasman u viši rang i u ovom kolu to mogu da urade. Nisam se opredelio za Keca, jer Blackburn ima četiri pobjede za redom i sada su sigurni na sredini tabele, a ono što je zanimljivo, na te četiri utakmice koje su pobedili, minimum su postizali po dva gola. Tako da onako igraju jedan lep i napadački fudbal. U prvom delu sezone jeste bilo 1-0 za Norwich na gostovanju, a pre toga su njihove četiri međusobne utakmice ušle u GG3+. I to su baš bile poprilično efikasne. Kažem, Norwich sa bodom overava plasman u Premier Ligu, tako da se ne bih, ponavljam, opredelio za Keca, već na GG3+. To je onako realno. Evo, s obzirom da su tvoji posljednji par su golovi, evo da bude i moj, ali će biti ograničenje golova od 0 do 2. Derbi u Italiji igraju Torino i Milan, jedan od derbija ovog vikenda. Očekujem zaista mali broj golova, s obzirom da se jedni i drugi bore za mesto u Ligi šampiona. Bikovi nisu izgubili pet posljednjih mečeva, četiri su odigrali od 0 do 2, a Milan ima jednu pobedu na posljednjih sedam utakmica, dakle ona magija Pionteka i ostalih je stala, a od tih sedam mečeva pet je čak došlo od 0 do 2. I eto, zbog čega još jedan argument da se igra od 0 do 2, posljednja tri međusobna susreta, rezultati su bili 0-0, 1-1 i 0-0. Dakle, tip Torino-Milan od 0 do 2. Da moramo malo da ubrzamo, s obzirom da nam uskoro stiže i gost, saznaćete o kome se radi, drugi tiket za 500 dinara, da počnemo opet sa golovima i da ostanemo u Italiji. Sampdoria, Lazio, Gogo 3+, možda ove sezone Lazio ne igra toliko efikasne mečeve, ali protiv Sampdorije verujem da će biti dosta golova. Pet od posljednjih šest utakmica između ovih timova je došlo gol 3+, u prvom delu sezone bilo je 2-2, tako da u Genovi su došle posljednje tri utakmice između Sampdorije i Lazija u Gogo 3+. Kvota je više nego solidna, 1.87 u ovom trenutku, dakle kada mi snimamo podcast, vredi pokušati. Opet, ostajemo kod golova, još jedna GG3+, Fortuna Werder, znači opet Bundesliga, Fortuna igra efikasne mečeve, samo Hanover i Stuttgart su primili više golova od njih u Bundesligi. Werder je tek prošlog vikenda protiv Bayerna prekinuo onu neverovatnu tradiciju, onaj niz da postignu makar gol na svakom meču. I oborili su nas na tiketu. Eto. Tako da opet idemo da će Werder sigurno dati gol jednoj od najloših odbrana u ligi, ali ni njihova odbrana baš ne uliva poverenje, tako da je GG realan. Pa što ne bi došli 3+, baš da ne bude 1-1, ajde da ne ureknem, ali to je realno. I jesu igrali protiv Bayerna 1-0, su izgubili, ali su već u kupu nakon nekoliko dana 3-2, vratili su se na start. Ovaj, da ljudi ne smatraju da je to bilo tako, tek tako olako rečeno, ovaj, da će dati gol, 2-3 su izgubili u kupu kod kuće, tako da je jasno da oni mogu da daju gol Bayernu bez većih problema. Dodao bih da su oba tima na sredini tabele, tako da apsolutno mogu da igraju opušteno do kraja sezone i goleada bi trebala da bude zagarantovan. Da ostanemo u Nemačkoj, ali idemo u drugu ligu, Keln Darmstadt, tip je iz Keca u Keci 3+.
Možda vam se čini previše za tiket od 500 dinara, međutim, jako dobar argument da se ovo odigra. Keln je ubedljivo najkvalitetniji tim u Cvajti, čeka se samo moment kada će se potvrditi to prvo mesto i povratak u Bundesligu ekspresan. 5 od 6 utakmica Keln je poslednjih dobio, 4 meča od tih 6 su došla u 3+4 su došle iz keca u kec. Tako da Keln zaista igra izuzetno ove sezone, dao je 75 golova, primio je 39, što je takođe jako bitan podatak. Kod kuće imaju 9 pobjeda, 3 remija i 3 poraza, a sve pobjede koje su ostvarili kod kuće su došle 3+. Tako da vredi zaista odigrati na Keln koji igra napadački fudbal. U prošlom kolu jesu doživjeli jedno neprijatno iskustvo zaista, ali verujem da će se već sada vratiti na pravi kolosek i da će rutinski dobiti ovu utakmicu. Verujem da mogu da daju i 2 gola već u prvom poluvremenu, tako da za one malo hrabrije to mogu da odigraju i sa kombinacijom 2+1. Vraćamo se na omiljenu Premier ligu, naravno. Jedan onako hrabri par, možda ima pokriće da kažem, ali opet neki smatraju, naprimjer kolega Jagličić je prokomentarisao, inače navijač Evertona, da će Crystal Palace lako da ih dobije ovo kolo. Ja baš mislim suprotno i stavio sam X2, zato nije na tiketu od 100 dinara da igramo malo veće kvote i ovde je dobra kvota na duplu šansu, ali... Ono što me najviše vuklo jeste da ove sezone svaki put kada Crystal Palace uradi nešto dobro protiv velikih timova, po pravilu na gostovanju, kao što je sada bilo i savladali su Arsenal, oni uprskaju kući. I tako igraju cele sezone, da ne pričam što su više od 60% svojih bodova, što je neverovatan podatak, osvojili kao gosti i što igraju neverovatno na gostovanjima, ali onda dođe meč na Selhurst Parku i dođe neki Burnley i otkine im bod ili tri. Tako da... Vuče me zaista da neće Everton da izgubi, naročito, naravno da sam vođen igrom protiv Manchester Uniteda i onih 4-0 i deluje da sada u finišu sezone da je Silva napravio onako ekipu i da je sprema već i za narednu sezonu, mada ta Everton je počeo stalno ono FK naredna sezona, ali stvarno sad igraju dobro u završnici i mislim da ne bi trebali da izgube od Crystal Palace. Ali kažem, najviše me povuklo to što je Palace jajan gost, a nikakav domaćin, i što nekako po pravilu nakon dobrog rezultata kiksnu kod kuće. Ja bih se tu samo ogradio, pošto i Everton igra fantastično protiv velikih timova, sve su dobili kod kuće, ni od koga nisu primili gol, onda odu na gostovanje i to već izgleda malo drugačije, mada su West Hamu održali lekciju, zaista, dobili su taj meč 2-0, trebalo je da bude minimum 6-0, ako ne i ubedljivije Everton da dobije taj meč. Definitivno se u potpunosti slažem da je Silva napravio sklad u ekipi konačno i ovo bi zaista moglo da dođe čak i čista dvojka, ali opet jedni i drugi nemaju sada neke prevelike ambicije, tako da je pitanje kako će se na kraju završiti taj meč, ali vrlo verovatno da može da dođe X2. Ali kad smo kod Evertona, eto to što kažeš, velike pobede protiv velikih klubova, imaju 4 od 5 pobjeda na posljednjih 5 utakmica, ali su kiksnuli protiv Fulama, onako, i to ih je Fulam nadigrao, Mitrović je mogao 3 da, i nisu dali gol. Tako da je sa njima sve moguće, ali i sa Crystal Palace sve moguće, pa igram u moj X2, pa ćemo vidjeti. Zato što je sve moguće sa njima, sve je moguće i sa ekipom Olimpik Marseja, kada u timu imate Dimitrija Pajea i Marija Balotelija, onda verovatno niko ne sme da se usudi da igra keca na tiketu od 1000 dinara, zbog toga je taj par na tiketu od 500 dinara, Marsej svakako apsolutni favorit, tako da između utakmice Saint-Étienne Toulouse i utakmice Marseille Nantes ipak sam se odlučio za četu sa velodroma. Toulouse je često uspevao da otkine bodove Saint-Étienne-u, tako da to je još jedan od razloga zbog koga nisam izabrao taj par, a Marseille se i dalje nada trećem mestu, ima 5 bodova manje od Liona, a Nantes je obezbedio opstanak sa 40 i nema neke prevelike ambicije. Balotelli igra jako dobro, deluje da je malo i ohladio glavu koliko toliko, mada ona proslava sa Instagramom i slikanjem uživo svakako da
će neko reći da to nije istina, da se on malo smirio, ali opet odigrao neke jako dobre utakmice, nije pravio prevelike gluposti, tako da mislim da bi on mogao da bude vođa Marseja ne samo do kraja ove, već i naredne sezone. Marseille, Nantes, Kets. I za kraj da pređemo na ove, na ova dva tiketa od po 100 dinara. Naravno, ponavljam još jednom, bilo koji dobitak sa ovih tiketa koje vidite ide u humanitarne svrhe. Imam ja samo još jedan za 500, ali neću da ga dužim jer smo već pričali o Hetafeu, gostuju Real Sociedadu, ništa, jure Ligu šampiona, da se ne ponavljam, Sociedad ne igra baš najbolje, izvukli su se protiv Eibara, dali gol u 11. sekundi i posle preživeli da ne izgube, tako da Hetafe tu neće izgubiti, za hrabrije mogu da predložim dvojku, ali mi igramo malo onako da se uz jednu ogradu x2. I evo sada tih tiketa od 100 dinara, izvini što sam požurio malo, nego evo i gost je stigao, pa da završimo ovo. Nećemo davati baš ovako opširno objašnjenje za ove parove koji su na tiketima od 100 dinara. Ja ću početi sa ligom koju vrlo često radim, Visel Kobe, Kawasaki Frontale, Gogo 3+, razlog jednostavan, prošle sezone utakmice su završene 5-3 i 2-1 za Kawasaki Frontale, koji je aktualni šampion. Visel Kobe nema nikakvu odbranu, prima golove bukvalno i od timova koji su na dnu tabele, a ne od aktualnog šampiona, ali Visel Kobe sa Iniestom, sa Davidom Viljom, sa Podolskim, svakome može da da gol i mislim da će upravo to da se dogodi na ovoj utakmici. Imali smo Amiens Strasbourg, odnosno moj par na tiketu od 1000 dinara kao Kets X, ja bi za ovaj od 100 dinara probao sa X-om, znači ono što se kaže u glavu. Strasbourg na posljednja dva gostovanja igrao nerešeno, Amiens dva puta kod kuće za redom nerešeno i Amiens na 4 od posljednjih 5 mečeva igrao nerešeno. Pa eto da probamo X. Prošle nedelje Strasbourg nas je prodao sa Montpellierom, izgubio je 3-1, iako su to dve ekipe koje imaju najviše nerešenih rezultata u ligi, ali opet, vraćaj, što je rekao Darko, ako ovo nije X, šta je onda? Watford Wolverhampton, također Google 3+, kvota je zaista jako dobra, gotovo 2.50 i vredi pokušati. Igrali su u polufinalu FA Kupa, Watford je na kraju slavio posle produžetaka 3-2, za 90 minuta je bilo 2-2, jedni i drugi mogu da daju gol zaista u bilo kom trenutku, pritom Watford je pokazao da može da primi gol i za 6 sekundi, toliko je trebalo Shane Longu da im da gol. Verujem da će i Wolvesi uspeti da postignu koji pogodak. Delofeu igra u možda i najboljoj formi od starta karijere i mislim da njega jako teško može da sačuva odbrana Wolverhamptona, naročito u ovom sistemu sa 3 igrača pozadi, jer je Delofeu sada maltene uz Greja najistureniji. Dobro je praktično za Watford što nema Troja Dinija, Dinije drugačiji tip igrača i sa njim odbrana ekipe Wolverhamptona može da se nosi. Hoffenheim Wolfsburg GG 3+, u prvom delu sezone bilo je 2-2, vole jedni i drugi da igraju ofenzivno, ranije nekih prethodnih sezona čim sam video Hoffenheim na listi bilo je piše 3+, tako da eto nemam neko dublje objašnjenje, čim sam video ovaj par GG 3+, i eto, da ne duži. Sociedad Hetafe, također gol 3+, kvota je zaista jako velika, čak 2.80 u ovom momentu. 5 od 8 međusobnih duela između Sociedada i Hetafea je došlo Gogo 3+, 4 puta je bilo 2:1, od ta 4 rezultata 3 puta je Hetafe slavio sa 2-1, tako da eto, za one najhrabrije mogu da probaju i tačan rezultat 2:1, jer jednostavno Hetafe može da dobije Juri Ligu šampiona, pričali smo o tome, a Sociedadu ne treba ni za šta, probati možda i dvojku i gol, gde je kvota preko 6. Imam baš ja sličan par, Leganes Celta. Na tiket sam stavio ipak X2 i gol. Celta se i dalje bori za opstanak, Leganes je na bezbednoj udaljenosti, oni su sve svoje brige prebrinuli. Leganes je na 3 od posljednje 4 igrao GK, a nije pobedio na posljednje 4 utakmice. Od kad se vratio Iago Aspas, Celta igra ofanzivno, lepo i ponovo su liče na ekipu koja zaslužuje da igra
primeru nešto slično kao za Villarreal, zaista nisam video pred početak sezone Celtu da ispada, ali ta povreda Aspasa zaista neverovatne brojke sa njim i bez njega u timu, tako da nekako ne vidim da Celta ikako može da izgubi, a opet oni nikako ne uspevaju da odbrane svoj gol, tako da je zato ovi GG, tri je kvota u ovom trenutku na X2 i GG, a za one hrabrije, zaista, evo, možda će nas čuti ljudi iz Mozarta, odnosno sigurno, pa možda smanje kvotu, dvojka i GG je 7.25, ali to stvarno nije toliko nerealno da vredi probati, ali X2 i GG onako baš za probati i tekako. Poslednji par koji bih ja stavio za ovaj tiket je Lille Nîmes, pričali smo o toj utakmici, Cats i 3+, zašto 3+, poslednje tri utakmice između ovih timova završene su rezultatima 3-2, 3-2 i 3-3, Lille je dobio te dve utakmice 3-2, tako da zaista može i ovaj meč da dobije sa većim brojem postignutih golova od 3. I evo, Darko je rekao u prošlom podcastu, ako ovo nije X na Strasbourg, ne znam šta je, sad ja imam Valencija i Bar, ako ovo nije X, ne znam šta je, jer je Valencija čak 16 puta igrala nerešeno ove sezone, najviše u ligi, a naravno ko je drugi odigrao najviše, Eibar 13 puta, tako da to je već nacrtano. E sada, Valencija u dobroj formi, izgubila je od Atletika 3-2 posle velike borbe, i dalje juri mesto u Ligi šampiona, za razliku od Eibara koji nema baš neki rezultatski imperativ i je i bar u posljednja četiri kola i ne zna za pobedu, ali zanimljivo je da na posljednjih pet utakmica Valencija nije pobedila Eibar, od toga su posljednje dve bile završene remijem, tako da se ne bih zaletao sa jedinicom, jer Eibar koliko god da nema rezultatski imperativ, igraju oni za svoju dušu, Dmitrović brani fenomenalno i onako kažem, eto, ako neki x tražimo u ovom kolu, nacrtano Valencija i Eibar. Idemo na posljednji tiket od 100 dinara, ja počinjem sa kineskim šampionatom, za nekoga možda čudno, ali Henan Jiangsu dvojka i 3+, domaćin je posljednji tim na tabeli, ima tri vezana poraza i svaki meč je dolazio gol 3+, a svaki ove sezone meč koji su odigrali je došao GG. Jiangsu je vezao, ima četiri pobede, pardon, od čega su tri bile sa gol 3+, igraju jako dobar fudbal, imaju Alexa Teixeiru, imaju Edera i mislim da ovaj meč moraju da dobiju i to poprilično rutinski sa 2 do 3 gola razlike, s tim da Henan daje gol, tako da dvojka i 3+. Ja bih jedan ukratko samo, pošto je Tottenham West Ham na ovom tiketu, Kec i gol, dakle imali smo već Keca, da ne obrazlažem, jedino ovaj gol, zato što na četiri od posljednjih pet njihovih mečeva je došao gol, u prvom delu sezone bilo je 3-1 i tada je Tottenham igrao bez Kejna, ali je Son dao 2 gola, tako da eto, da pojačate onako tiket i sasvim je realno. West Ham, opet pričali smo, ima nezgodnu ekipu, ima i tekako ofanzivno potentnu ekipu, tako da je sposobna da da gol Tottenham. Da se nadovežem na Premier Ligu, s tim da ću spojiti sada dva para, s obzirom da je borba za opstanak u pitanju, Southampton Bournemouth Cats i Fulham Cardiff dvojka. Fulham jeste dobio posljednje dve utakmice, nije primio gol ni od Evertona, ni od Bournemoutha, što zaista niko nije mogao da zamisli u gostima. Prvi meč na kom Fulham u gostima nije primio gol i to je bilo prošle nedelje, kao tip gol 3+, i Cats i 3+. I ništa od toga nije došlo, međutim, mislim da Cardiff ovde mora da zapne, kvota je ozbiljna na Cardiff, kad čak je Fulham u prednosti prema trenutnoj situaciji na kladionici, a Southampton protiv Bournemoutha mora da dobije, vodili su protiv Watforda, primili gol u sudijskoj nadoknadi, Bournemouth, videli smo i protiv Fulhama, jednostavno nema zašta da igra, oni su u sredini tabele, tačnije, u donjem domu, ali bezbedni i opstanak im je obezbeđen, tako da mislim da Southampton na St. Marysu može i treba da dobije ovu utakmicu. U Engleskoj smo i dalje, ali i u Championshipu. Leeds Aston Villa, apsolutno veliki derbi ovog kola u Engleskoj drugoj ligi. Na Keca verovatno više niko ne pomišlja, jer je Leeds poražen u posljednja dva kola. Aston Villa je u neverovatnoj seriji od 10 pobjeda za redom. Leeds će jurnuti svim silama, jer M. Bielsa ne ume drugačije. M. im je zaista neophodna pobjeda ako žele da prestignu Sheffield United i uđu direktno. Tako da imam osjećaj da će Villa sigurno dati gol, a daće ga i Leeds opet, pored te ofanzivne igre, pa valjda neće biti 1-1, nego gol i 3+, valjda će neko dati 2, eto.
Samo još evo za Southampton Bournemouth, 4-1-0 je skor na St. Marysu, 2-1 u Premier Ligi, Tadić je dao oba gola, 0-0, 2-0 i u Ligi 1-2-0, u Liga Kupu 2-0. Gledali smo juče kolega Vlada Novaković i ja tim Southamptona u Ligi 1 te 2010. godine, 2010-2011. sezone, idite pogledajte obavezno sa Morganom Schneiderlinom, Joseom Fonteom, Adamom Lalanom, zaista neverovatno da takav tim igra u Ligi 1, naravno svi znamo kako se završilo, oni su za dve godine ušli u Premier Ligu, ali eto, još jedno objašnjenje za taj par. Ono što bih ja dodao još za kraj ovog tiketa, Dortmund Schalke, gol 4+, bez prevelikog objašnjavanja, veliki rurski derbi, Dortmund mora da dobije da ostane u trci sa Bayernom, Schalkeu nije baš sve jedno, jesu prvi iznad crte, imaju 6 bodova više od Stuttgarta koji je na onoj poziciji koja vodi u play-out, ali ovo je uvek jedan lud derbi, znamo kako je bilo prošle godine od 4-0 do 4-4, i tako dalje, i svakako da će Schalke gledati da zagorča život Dortmundu, mada navijači Schalkea ne vole ni Bayern previše nakon odlazaka i Neuera, pa onda Goretzke i to kao slobodnog igrača, ali svakako da protiv Dortmunda imaju jedan poseban motiv, a odbrana Borusije nije baš na najvišem mogućem nivou. Za kraj ja imam dva para koja će naš gost vjerojatno još podrobnije objasniti ili sigurno se i više razume jer je njegova uska oblast Portugalska i Turska liga, ali Bursa Ahisar, da ne dužim, Kec, 4-2 je bilo u prvom delu sezone za Bursu, jednostavno sad moraju da pobede, bore se za opstanak pomalo iznenađujuće, imaju samo bod više od Erzuruma, Ahisar je maltene ispao, pokušavaju sada da se iščupaju posljednje vreme, hvataju posljednji voz, ali Bursa mora da triumfuje, nije učinila to u posljednjih 5 kola, ali ovdje jednostavno moraju da pobede i lako su ih pobedili u prvom delu sezone, pa sam se vodio time. I Portimonense, Feirense, gol 3+, Feirense je ispao, Portimonense je na sredini tabele, apsolutno nemaju ni jedni drugi više takmičarski motiv i ništa ih ne sprečava da igraju jednu opuštenu utakmicu, a na posljednjih 13 međusobnih duela samo jednom nije došla igra gol i to u prvom delu sezone kad je bilo 1-0 za Portimonense, tako da očekujem da se sada vrate svojoj tradiciji. I sada će nam gost Dragan Čiča malo više prokomentarisati upravo utakmice iz turskog i portugalskog šampionata. Prvo, Čile, izvini što si morao da nas sačekaš koji trenutak, malo smo i mi produžili ovo objašnjavanje oko svih tiketa. Da li igraš kladionicu, koliko često, redovno, koliko puta nedeljno stigneš da odeš do klađe? Pa ranije sam, mogu da kažem, zaista igrao redovno, to znači u proseku 2 puta nedeljno, dakle vikend se podrazumevao i onda tokom sedmice ukoliko bude nešto dovoljno zanimljivo u vidu Lige šampiona ili vanrednih kola u tim vodećim evropskim ligama. Potom sam sigurno imao jednu pauzu od nekoliko meseci, možda i godinu dana kad mi se rodilo dete, tad stvarno nisam stigao uopšte da se bavim tim, da pomislim na to i u poslednje vreme opet igram, ali ne, nemam takav kontinuitet kao što je to ranije bio slučaj. Ajde kažem da je sada prosek jednom nedeljno i to da se fokusiram na vikend, izuzetak je ako sa nekim društvom gledamo neku utakmicu Lige šampiona negde u nekom prostoru adekvatnom da može da se kladi, onda se odigre neki tiket. Tako da ne mogu da smatram sebe nekim pasioniranim igračem sportskih igara, ali ako smijem da sada odmah na početku kažem da je to zaista jedan ozbiljan porok i da samo treba ljudi da budu svesni toga na koji način se klade, odnosno da imaju samo kontrolu kad je to u pitanju. Možemo da pričamo i o potencijalnim gubicima i dobicima, ali jednostavno samo treba čovek da bude realan u nekim svojim očekivanjima kada krene u kladionicu. Svakako da je tako i svakako da svako mora da vodi računa o tome kako se ponaša, kao u ostalom i za sve u životu, naravno. Kaži mi, jer imaš neki omiljeni sistem koji igraš u kladionici, jer igraš sve u glavu ili gađaš recimo neki sistem 4 od 6, 5 pa od 7? Najčešće igram sistem u vidu 5 od 6 ili 6 od 7 i sa nekim fiksevima ispod crte, kako se to kaže. Naravno, ti fiksevi su uvek neki izraziti favoriti, a gore u sistemu uvek tražim neku kvotu između 1.8 i 2.2.
Ono što sam ranije praktikovao, to u poslednje vreme nije često slučaj, kad imam mogućnosti volim da singliram. Znači za neku utakmicu za koju prosto imam neki osjećaj ili jednostavno nešto me vuče, da singliram. I to ima smisla kada imate naravno adekvatan novac da odigrate. Sad singlirati za neki simboličan dinar nema smisla, ali tako sam volao da igram i tu sam mogao da kažem i znao da dobijem, ali imao neke prilično bolne padove. A to kad znači da singliram, to znači da upravo to, da kvota mora da bude preko 1.8 pa dalje. A u poslednje vreme, uglavnom taj neki sistem 5 od 6, 6 od 7 sa nekom 2-3 fiksa dole. I prolaziš? Pa kako kad, evo, poslednji dobitak sam možda imao pre nekih mesec i po dana i uspeo sam pored deteta da kupim sebi neke pantalone i tako nekoliko stvarčica. Vrlo često mi se dešava da padnem jednu u tom sistemu i onda dobijem nešto sitno dobijem. Da, otprilike no. da vratiš novac kada koji se si uložio. Da. Dobro, to nemam je... ambiciju da od toga živim ili da od toga zaradim, više to onako neka vrsta hobija. Pa to je hobi, to i treba gledati nadmudrivanje, tako. Nadmudrivanje sa celim svetom kada je u pitanju fudbal. Dešavalo mi se, eto sad se vraćam, da pripremajući neke prenose, vi možete da uvidite neke stvari i onda možete da zaradite novac po znacima, da pogodite ishod te utakmice. Jer čak ni te kladionice, neke stvari, recimo sećam se, to bilo utakmica mladih reprezentacija Slovenije i Italije, to je u kvalifikacijama bilo kad je Srbija bila u toj grupi, i baš lepa kvota je bila na reprezentaciju Italije, sport klub je tada to prenosio, igralo se u Sloveniji, i ja sam se pripremajući video sam da Slovenci malte ne igraju sa ne mladom reprezentacijom, nego sa omladinskom. I unovčio sam to, rutinski je došlo. Što hoću da kažem da kroz ovaj posao vi možete neke stvari da uočite, da vidite, ali ne baš 100% da predvidite. O dobro, nikada ništa ne možeš 100% da predvidiš. Ja nikada neću zaboraviti vjerojatno utakmicu koju sam radio, koja na kraju nije došla, a čekao sam za dobitak. Bio je to belgijski šampionat, ima tome dobrih 7-8 godina. Klub Briž, Cercle Briž, 3-0 na poluvremenu. Utakmica se završava rezultatom 3-3, evro golom i slobodnog udarca sa 30 metara u 93. minutu. Tako da ne možeš tu ništa da predvidiš, ma koliko neko bio i kvalitetniji, sve je jednostavno to je igra, to je fudbal, košarka ili bilo koji drugi sport. Da, volim da se kladim na utakmice na koje radim, naravno to ne može da se oseti, osim jednom, to sećam se da mi je čak i naš direktor to onako u šali primetio, rekavši, to bilo pre par godina, možda ima već i 8 godina, utakmica Benfica na Sion, prvo kolo, Benfica Akademika, pardon, da je Akademika dobio na lužu 2-1 i to je isto bio neki spektakularan gol sa 40 metara lob i onda mi je došao direktor i rekao, kaže, ovaj nije mogao da izgovori igru keca na Benfiku. Tako da, ono, ima i dobrih anegdota. Svakako. Ti si stručnjak i za Portugalsku i za Tursku ligu, da prođemo kroz parove koji se igraju ovog vikenda i u jednom i u drugom šampionatu. U Portugalu kolo otvaraju u petak od 21.30 Rio Ave i Porto. Portugalu... To je verovatno ljudi koji se klade jako dobro znaju. Znači Porto i Benfica su bodovno izjednačeni s tim što Benfica ima i bolji međusobni skor, dobila oba meča i bolju gol razliku. Prema tome Porto može da bude šampion samo koliko bude imao veći broj bodova od Benfica. Ovo je poslednje kolo gde ja vidim da Benfica može da izgubi bodove zato što gostuje kod Brage. Braga je ove sezone prilično kvalitetna, ali opet nije dorasla ovoj vodećoj dvojici. Dugo je bila treća, u jednom momentu je druga pretila, ima ambicioznog predsednika koji želi da uskoro će klub da obeleži vek postojanja, da do tada osvoji šampionsku titulu. Braga je uvek sposobna da dovede sve ono što je dovoljno dobro u Portugalu, a opet ga nisu uzeli Porto, Benfica ili Sporting. Ove sezone Braga je gubila sve te utakmice, znači protiv Porta, Benfica. Poslednja ipak je pokazala da može da se nosi i da fali malo sreće. Kad su igrali protiv Porta kući, izgubili su 3-2. I sviran je jedan onako dosta diskutabilan penal za Porto. Tako da ovo je jedina šansa gde ja vidim da Benfica do kraja sezone može da izgubi bodove, s tim što Porto u poslednjem kolu ima Sporting. Tako da i dalje sve otvoreno, ali ne treba očekivati da će Porto i Benfica gubiti bodove na tim preostalim utakmicama. Tako da apsolutno meč vikenda, ide na Sport klubu 2 u nedelju 18.30, počeo sam od te utakmice, nećeš mi zameriti jer je najznačajnija. Braga je čak umeđu vremenu pala i na četvrtom mesto jer ih je taj
poraz od Porta prilično onako uzdrmao, posle su izgubili još jednu utakmicu, bili su eliminisani u kupu. Tu biće četvrti, pa će biti možda i treći, ali im to ne menja mnogo stvari. Tako da, to je baš onako važna utakmica. Benfica eliminisana u Ligi Evrope, međutim u prvenstvu oni su stvarno u jednoj sjajnoj seriji. Oni su dobili 15 od poslednjih 16 utakmica, imaju remi protiv Belenenseša 2-2 gde su vodili 2-0. Tako to da, je ona utakmica gde je golman Benfike primio gol kroz uši, a drugi gol je Dijaš dodao loptu napadaču Belenenseša. Tako je, tako je. Vrlo je teško sad recimo, ajde kad smo kod te utakmice, naravno da se nameće da je Benfica favorit, ali ne treba ljudi da se zaleću, treba da budu oprezni. Ja verujem da Braga uvijek igra motivisano te utakmice. U prvom delu sezone došli su motivisani na loš, pa su izgubili 6-2, što im je najteži poraz unazad 10 godina. Mislim da će se na svaki način utakmica odvijeti tako da ide u korist Benfike. Da li će to biti dovoljno, vidjet ćemo. Benfica ima trenera koji uglavnom forsira momke koji su ponikli u klubu, zbog toga u poslednje vreme nema ni Živkovića, vrlo retko dobija šansu, ima neki svoj sistem, tu su Joao Felix i još neki koji je onako potpuna senzacija, plus Jetson Fernandez, plus Francisco Ferro, gomila nekih momaka koji će sigurno u perspektivi nešto značiti u svetskom fudbalu. Braga ima pre svega iskusan tim, jedan takmičarski tim. Ja iskreno ne bi se usudio da igram na Benfiku, ali ne isključujem da na toj utakmici Benfica pobedi. Što se tiče Porta, Porto igra protiv Rio Ave, to je svojevrsni lokalni derbi, ali Porto i Rio Ave onako razumećete ga, je sasvim korektne odnose i često su razmenjivali igrače i slično, tako da tu ne bi trebalo da bude nikakvih problema kada je u pitanju pobjeda Porta. Sad s Portom se nikad ne zna, sećam se prošle sezone, ja sam ih često jurio, 2+ prvo poluvreme, vrlo retko su dolazili, tako da ne bih se usudio, ni sad recimo ne bih preporučio ljudima da igraju tu neke golove, ne znači da neće doći, ali vrlo je realna pobjeda Porta. Od ovih ostalih utakmica hoćemo samo kratko da prođemo. Santa Clara, Setúbal u subotu. Setúbal je sad vezao nekoliko dobrih utakmica i napravio distancu od zone ispadanja. U suštini treba gledati dole te timove koji se bore za opstanak. Šta to znači? Santa Clara, Setúbal u suštini su jedni drugi rasterećeni. Portimonense, Firenze isto, jer Firenze mislim da je matematički ispao. Ako nije, jeste, u prošlom kolu, da je ispao. Tako je. Portimonense, njima je sve jedno da li će biti 6, 7, 8, 9 ili 10. Peti je trenutno Morirense, što je iznenađenje, ispred Gimarajaša, jer možda će to mesto voditi u Ligu Evrope u zavisnosti ko osvoji kupa. U finalu će igrati Porto i Sporting. E sad, ukoliko Sporting osvoji kupa, završi kao treći, što je realno, onda peto mesto ne ide u Ligu Evrope. Ukoliko Porto završi kao prvi ili drugi i osvoji kup, onda Porto ide u Ligu šampiona, a peti će ići u Ligu Evrope. Tako da to pojasnimo. Tako da Sporting i Marajaš igraju nazad nekoliko sezona spektakularne mečeve, i Marajaš se prošle sezone vratio posle 0-3 na 3-3. Meni je to potencijalna mina, moram da budem iskren, onako, ne, s obzirom da Sporting vrlo, ne igra toliko dobro u poslednje vreme. Marajaš igra vrlo promenljivo, toplo, hladno, kući, uglavnom da bi u gostima gube, tako da ne znam, ja bi tu možda probao sa nekim golovima. Aveš Belenense, što da one hrabrije, tu može da se proba Kec. Evo, ova je utakmica svih utakmica u ovom kolu, Šaveš na Sionali, to su dva tima, ako se ne varam, u zoni ispadanja, tako da nekako čini mi se da je na Sionali tu najtanji i da će se vratiti u drugu ligu. Maritimo, Tondela, i Maritimo je se malo konsolidovao, Tondeli isto još uvek nije sve izvesno, tako za izbjegavanje, i ostanem utakmica Bovišta Morirense. Morirense igra sezonu, najbolju sezonu u istoriji, tako da protiv njih se nikad sad ne sme igrati, a opet meni je Bovišta draga, jer oni su drugi klub iz Porta koji tekako ima publiku, uvek ima oko 10.000 na besi. Eto, možda sam nekom nešto pomagao, možda nisam, tek nek se ljudi fokusiraju na ove timove koji se bore za opstanak i nek tu traže realne rezultate. Eto, i da pređemo na šampionat Turske, gde se takođe vodi ovaj velika borba za titulu. Velika borba, i ako sam recimo bio ubeđen da u prošlom kolu smo imali, u preprošlom kolu su imali dva derbija, Bešiktaš, Bašak Šehir i Fener Bakča Galatasaraj, i bio sam mišljenja da ukoliko Bašak Šehir ne izgubi, a Galatasaraj ne pobedi, da je to rešeno. Desilo se da je Bašak Šehir izgubio, Galatasaraj osvojio samo bod, međutim nakon toga se dešava da Bašak Šehir osvaja tek bod
protiv Rizea. Drugi put ove sezone se dešava da im sudija svira penal u 90 i nekom minutu. Prvo je bilo protiv Kajserija, sada protiv Rizea. Penal je bio, nije sporno. Sad, imam neke informacije... Nisam baš siguran da je bio penal, radio sam tu utakmicu. Prilično, čudna odluka. Ja sam našao onoga što sam video iz pregleda, moram da priznam. Jeste bilo neke vrste kontakta, ali prelak pad i opet gledanje VAR-a. Čim se gleda VAR, znači da je penal u velikom broju slučajeva. Oprečne informacije dolaze iz Turske, bar neke kontakte koje ja imam. Sad se govori ipak da stalno se priča, to i neko nije, da se razumemo, nije Erdogan čovek koji direktno podržava Bašak Šehir. To je partijski klub. Erdogan je navija za Rize, on je iz Rizea. Znači, Bašak Šehir je partijski klub. Ali neke koje sam dobio informacije govore da uopšte nije isključeno da će u završnici sezone aktuelni šampion da ima neku vrstu prednosti, ako možemo tako da pričamo. Ajde da vidimo, 3 boda je sad razlika. Ja sam i dalje ubeđen da je Bašak Šehir kvalitetni, da najviše pokazuje da će osvojiti titulu, bez obzira što do kraja sezone igraju Galatasaray i Bašak Šehir. I ukoliko u tom slučaju Galatasaray pobedi, izbija na prvo mesto pod pretpostavkom da dobiju sve ostale utakmice jedni drugi. Ali šta se dešava? Ja sam siguran da ne može da izdrži Galatasaray. Oni mislim da neće dobiti ni u ovom kolu. Ali ajde vidimo. Možemo da pričamo u ponedeljak uveče nakon toga. Dakle, Bašak Šehir ima otvoren put. Mislim da ima realnu šansu da završi kao prvi. Sad otvorene borbe za drugo mesto među Galatasaray i Bešiktaš, u boljoj formi je Bešiktaš, u poslednje vreme zaista onako igra lepo i redovno pobeđuje. Dole čini mi se da su Erzurum i Jahisarević otpisani, Gestepe igra užasno u poslednje vreme, još uvek imaju šansu, ali bojim se da će posle ovog kola i oni biti taj treći tim koji će u drugu ligu, jer upravo gostuju Bašak Šehiru. Ja tu ne dovodim u pitanju pobjedu domaćina u prošlom kolu za list tip svakog vikenda šaljem prognozu utakmice Turske ligi, pa sam rekao da Bašak Šehir ne može da pogreši 2 puta za redom, pa se desilo posle poraza Bešiktaša, remis Rizeom. Mislim da sada tu greške nema, pritom Gestepe nije dao gol na poslednjih 5 utakmica. Bašak Šehir ima nakon dosta posvećen Atletiku, igraju tvrdo, oni kad ako postane gol, to je utakmica gotova. To je utakmica, se inače igra u petak od 19.30, da pređemo na parove koji se igraju u subotu. Ajde, ovi koji su mi lakši, recimo. Dobro. Utakmica, meni je kec kola Bursa Ahisar, zato što Ahisar sad ušao u finale kupa, oni su prošli, njih upravo plasman u Ligu Evrope kroz kup prošle sezone košta ispadanje iz Lige, ali jednostavno nemaju dovoljno dobar kadar da igraju na igrački kadar, da igraju na 2 polja. Bursa je u Grču, ali definitivno ima kvalitetan tim koji zaslužuje Super Ligu, tako da mislim da tu neće, da je to kec. Kajser igra jako lepo protiv Alanje, tu koja je prošlom kolu dobila Fener i koja takođe ima odličan navalni red, ja tu očekujem golove. Bešiktaš neće imati problema protiv Ankara Gudžova, zato što Ankara u jednoj dobroj seriji, tako da je manje više bezbedna. Fener Bakče Trabzon derbi, to je jedan od klasika turskog futbola, oni ljudi koji možda ne prate to baš pomno, Trabzon je 6 puta bio šampion, do duše tamo 80. godina, ali uvek je on tu u prvih 3-4 stalno, tako da ove sezone, mislio sam, čak su slabi u odnosu na prvi deo sezone, otišao je Burak Ilmez, otišao je Jure Kucke, ali imaju niz pobjeda i tu su četvrti, su pa su četvrti, treći teško, mogu da budu teoretski treći, ali sumnjam, tako da to je izbjegavanje ove sezone, naravno niko ne može da igra Fenerbahče, ima distancu od zone ispadanja, ali dalje nije ništa sigurno, tačno, to je to, to ne može da se vidi se po njima. Ali su sve te velike utakmice igrali dobro. Protiv Galate u prošlom kolu su se vratili, odnosno preprošlom, gubili su, sa igrača manje su dali gol za 1-1. Protiv Bešiktaša pre nekoliko sedmica su gubili 3-0, vratili se na 3-3. Tako da, nemam ideju, eto, možda GG na toj utakmici, ako već možemo nešto da tipujemo. Antalija Erzurum, Antalija, pouzdano znam, nije jedina, ali je imala ozbiljnih finansijskih problema, ali mimo i pored toga, eto i gore. Niko od klubova tih koji, osim Malati i Konje, nije pokazao ambicije da igra Evropu, odnosno da se bori za 5. mesto. Kao i u Portugalu, i tu će 5. mesto voditi u Ligu Evrope ukoliko Galatasaray osvoji kup, a završi kao prvi ili drugi. Da, za Ligu šampiona. S tim što mislim da neće osvojiti kup, jer smatram da će ih Malatija eliminisati. Ta utakmica se igra za pola sata, u momentu da mi ovo snimamo. Ajde, baš me zanima da li će biti tako. Tako da
nisam... Ako pogodiš da će Malatija da izbaci ekipu Galatasaraja, onda zaista bi svi trebali da odigraju i tipa i čitavu ligu, kako si rekao, zaista da. Je to. A vidjet ćemo, eto, to je moj neki utisak na osnovu onoga što sam video i sa Danijem iz Malatije sam našim kontaktu i oni su prilično motivisani, ovo doživljavaju, to je za njih već najveći uspjeh, samo polufinale. Marko iz Konje mi priča da oni danas pričaju kako su osvojili kup pre dve godine, za te klube to mnogo znači. Tako da, u tom smislu verujem da... Kad imaš takve velikane, zaista da. Se uvek očekuje da neko od tih najvećih osvoji i prvenstvo i kup svakako. Dakle, vrlo su nezahvalne utakmice Antalya Erzurum za prognozu Rize Sivas, rekao sam na Bursu, Kajseri, Alanya, Golovi, Bešiktaš i Kec. Dolazimo do Konja Galatasara i mislim da Galatasari to neće dobiti, pa eto, ajde. Možemo da. Dakle, to je za ozbiljno izbjegavanje, tako pošto je dvojka u ovom Konja, trenutku 1.65. Istina je da Konja dugo već ne može nikog da pobedi, ima problem sa realizacijom, čak statistički treba im najviše udaraca da bi postigli gol, ali Konja je sve te utakmice igrale. Oni imaju jednog najboljih trenera u Turskoj. Sad pravim digresiju. Najveći problem u turskog futbola i klubova jeste struka. Oni imaju jako talentovane igrače, ali imaju svega 2-3 školovana trenera. Eto, a Konja ima jednog od boljih u pitanju Ajkut Kođaban, koji upravo sa tom ekipom je osvojio kup pre par godina, pa je bio u Feneru, gde je bio vice šampion, igrao finale kupa, vratio se u Konju i tamo je dočekan poput ono, cara. Tako da, drugi dobar trener je Šenol Guneš, treći je Abdul Avci. I sad, okej, Fatih Terim je stara škola i sad ima neka plejada mladi koji tek treba da se dokažu. Konja je sve te utakmice, znači protiv Galatasaraja u Istanbulu 1-1, protiv Fenera u Istanbulu 1-1, protiv Bešiktaša u Istanbulu gubi 3-2, prima gol u 93. minutu, štoper koji prodaje loptu i onda da ne pričam sad dalje. Tako da, opres, ja mislim da je Konja dovoljno kvalitetna da ne izgubi, pritom Galatasaraj mi uopšte ne deluje nešto ubedljivo kad igra na strani. Mada sad, evo, protiv Malatije ovo izveo načitim, tako da plus to treba imati u vidu. Malatija... Taj meč između Konja i Galatasara je u ponedeljak na programu. Da, u 19 sati u spremnostnom sport klubu 1, eto, ko voli i ko želi da pogleda. I imamo istog dana Malatija, Kasim Paša. Sad sve zavisi od toga da kako će Malatija, ako pobedi Galatasara. Mislim da je Malatija dugo bila peta. Oni nisu imali pobedu jednu, dva meseca, ali uporno su bili peti, jer niko, tako se prosto liga je bila između petog i 13. U 5 bodova su bili. Sad je Malatija pala, mislim da ih više ne zanima koliko prođu, ako prođu u finale, mogu da budu i 14. ne mogu da ispadnu iz lige ni matematički, tako da Kasim Paše u prvom delu sezone bio drugi. Međutim, onda su izgubili su prvih 6-7 utakmica u nastavku, pa su opet dobili, ali imali su toliko bodova da opet sad i posle toliko poraza tu su negde 6-7. Kasim Paša ima sjajnog Trezegea, egipatskog reprezentativca, ume da igra vrlo atraktivno i tu može da bude golova, a ako moramo da gađamo, da se odlučujemo za pobedu nekog timova, ja bi tipovao na Malatiju. Čile, hvala ti puno još jednom, nadam se da će naši slušalci poslušati neke od tvojih savjeta, zaista su bili jako, jako dobri. Ja se nadam da je bilo tako, sad naravno možete slobodno i da argumentovano da pričamo i na drugi način, ali... Shvatite se da je sve ovo prosto jedna vrsta hobija i zabave, a nikako način da se posmatra da bi se, ne znam, živelo od toga. Čuli ste šta je imao da kaže Dragan Čiča o mečevima iz ove dve lige i evo za sam kraj emisije, pošto se emisija zove iz Keca u dvojku, da kolega Nikola Jančić i ja probamo da pogodimo jedan takav prelaz. Nikola, imaš čast da ti budeš prvi. Zamislite, evo, svako ko iole prati kladionicu svih ovih godina, zamislite u koju ligu sam prvo pogledao kad sam tražio prelaz, naravno, u Tursku i našao se jednu utakmicu koja onako može, naravno, dođe, to je zaista teško predvideti, ali Kajzeri Alanya, dakle, iz 1-2. Alanya se bori za Evropu, Kajzeriju ne treba u životu i tako, eto, meni je prošlo kroz glavu da će Turci možda da Kajzeri pokaže u prvom poluvremenu da oni nisu loša ekipa, a onda u drugom da daju Alanyi 3 boda kako bi ova nastavila tu borbu za Ligu Evrope, pa eto, Turci su to, neću ni da dužim, zaista kod ovakvih stvari ne možeš biti pametan, ali eto, ovaj par mi se onako izdvojio, kao da vredi probati. Ja ću pokušati sa drugačijim tipom, dakle iz dvojke u Keca, a to je utakmica, ljutiće se pojedine kolege verovatno, Leicester Arsenal,
Mislim da Arsenal će probati na toj utakmici da rano dođe do vođstva i da će uspjeti u tome, međutim vidjeli ste kakve padove ima ekipa koju vodi Unai Emery, a Leicester to ume surovo da kazni i mislim da bi mogao da u drugom poluvremenu napravi preokret protiv Arsenala i da dođe do pobjede i do sva tri boda. Eto, to su bili naši predlozi za ovu drugu emisiju iz Keca u dvojku koju Sport klub organizuje uz saradnju sa dragim prijateljima iz kompanije je Mozart, tako da svaki eventualni dobitak sa tiketa koje smo odigrali ići će u humanitarne svrhe, a vama hvala na pažnji i slušamo se naravno naredne nedelje. Donesi odluku Mozart.